Matija Bećković, Dolazak. Uz rat ili po ratu, tava negde u ovo doba, tek što se smirio dan i premanulo sunce, stajala je njih pet šestina kod crkve i nešto razgovarala. Kad izbi čovjek sa one strane, kod onog izvora što nikad ne presušuje, ide pravo ka njima, ide nešto zamišljen, nešto važno nosi u glavi. On njih ne vidi, a oni njega vide. I kad dođe do one krljate lipe, zastade, pa skrenu iza debeloga krša i tu zamače Bog zna kud. Eto, kad se to zbilo i kazalo, ko bi, šta bi, dan danas se nije doznalo. Zaustavio se čovek na okuci, na onaj škrbi kamen se naslonio, zagledao litice i pećine, magle i oblakove. Onda se sagunuo i ubrao neku travku i sve tako stajao i gledao, a kad su počeli nailaziti ljudi, nekuda otišao. Dok je izmakao iz očiju, sve je za njim gledalo. A ko bi, šta bi, dan danas se nije doznalo. Sreli su ga đaci na onoj rasputici kad se hoće manastirom moračim. Svakog pitao čiji si, svakog pomilovao, svakom ponešto dao, obećao da će ponovo doći. I redom pozdravljao. A kad su pitali od koga, rekao, toliko im ponesite i nemojte reći da me ko je sretalo. A ko bi, šta bi, dan danas se nije doznalo. Kad su naši išli u Nikšić da prodaju janjad, ko na javi su ga gledali. Vide poznatim čovjek, koliko im oči pomažu, od nekud su ga znali. Gleda on njih, gledaju oni njega, pomaže Bog, Bog ti pomogao, pada kiša iz neba i zemlje. Da ga pitaju, koji si? Nije se urizikalo. A ko bi? Šta bi? Dan danas se nije doznalo. Ovo je priča o neko ne zna se ko. A pričao sam ja da nije niko. Da je pričao neko drugi, ne bih mu verovao.
Zato su me i prijavili, odveli i optužili da sam kapu bacao kad sam ga ugledao. Izneo bocu, poljubio se s njim i sve to da mi je bilo malo. Nego sam ga i u kuću zvao. A ko bi, šta bi? Dan danas se nije doznalo. I sad sam mu to dužan. I hoću, ako jednom i moje oči dočekaju da ga vide, ako bi mi kad kuću napunio. Kao da imam nekoga, gledam na onu stranu na kojoj se ništa ne vidi i niko ne dolazi. Ali, ako bi me ikad osenio, igde osvinuo ili se i u čemu probudio onaj kome sam se najviše uželeo, koji god bi lik uzeo, imenom bih ga zovnuo i po sebi poznao. Ako bi, šta bi? Samo bih ja znao. I ne bih ga izdao.